ako ste moji drugovi. Budite tu dok nasvane, nek se u čaši utopim, da skratim noći bez sane. Još jednu stogu na moj račun dok sam tu, jer sutra me možda... E pa Andreja, stigo smo napokon do Mladenovca, malo je bilo tu gužvica neka na rampi Bubanj potok, ali nije strašno, jer ti je bila vožnja udobna. Mogu ti reći da mi se jako dopada vožnja i generalno Mladenovac je jako lep. Dopada se vožnja kad ja vozim, mora, jer mislim ako bi rekla da ti se ne dopada, ako ti se ne dopada, ostaćeš ovdje i morat ćeš autostopom nazad do Beograda. Ako ti se ne dopada. Otkud znaš, možda ustopiram bolje kola. Pa dobro, nije sve u autu, valjda, ima nešto i u kvalitetima mladih, perspektivnih ljudi, ozbiljnih i tako dalje. Nije valjda samo da devojke gledaju ko šta vozi. Kako, naravno, bre? Da ne, ali sad si komentarisao tvoje kola. Dobro, šalimo se malo, naravno. Doveli smo te ovdje, kao što smo već rekli, u pitanju je restoran Angolo di Gusto, tako da ja se nadam da ćeš uživati ovdje, a imat ćeš i ovdje neke specijalne zadatke. Jesi ti nekada bila u Mladenovcu, prvo to da te pitam? E, nisam, ali mogu ti reći da sam se prijatno iznenadila, nisam očekivala da je ovako lepo. E, pa jeste lepo, pogotovo kada je lepo vreme. Svi smo veseli, znači, čak sam i ja uspeo da presvučem majicu, tako da nemojte čitati šta piše na majici, to uopšte nije bitno. Da, to nešto ne znači, valja. To je totalno, ne, tamo poslato, to je sve vezano za ove, znaš, hashtagove, znači, jer popularan je Instagram. Instagram je danas jako popularan. Koristiš Instagram? Naravno. Hoćemo da kažemo, možda dobiješ fanove nove, pa kako da te pronađu? Stojković Andreja. Stojković Andreja, dakle, dragi muškarci, a i devojke, otkud znam šta sve vama pada na pamet, nikad se ne zna, jel tako? Bez predrasuda. Tako je, bez predrasuda je naša draga Andreja. A što se tiče naše emisije, dragi gledalci, također te možete pronaći našu emisiju na Instagramu, znači ukucate ovu tarabicu kao što piše ovdje, bez ovog gornjeg, jel tako? I Zvezda na 24 sata. Inače, možete da posjetite i našu Facebook stranicu, ukoliko želite, tamo ćete pronaći sve informacije o našoj emisiji, nagradnih igara i mnogih događanja. Kaži mi još nešto, kakva si ti kuvarica? Umeš li nešto da kuvaš i spremaš sebi nekada neku hranicu? Pa to je jako teško pitanje. Ja sam svuda dobra, osim u kuhinji. Gde si još dobra? Pa svuda. Pa jesi nekada nešto kuvala, na primjer, jesi obarila jajce? Ili viršlu, ili paštetu? Umeš li da otvoriš pašteticu, da namažeš na hleb, ili da otvoriš ono sredinu? Znaš kako se ono sredina... Pa dobro, nisam ja debil, nego kažem ti, ne znam da... Što ti pričaš? Pa nisam ja... Čekaj, sam ja rekao da si ti to što si ti izgovorila? Ne. Ako ne znam da otvorim paštetu, onda sam debil, definitivno. Dobro, nisi debil, naravno da nisi debil. Znači, ono, ali jesi nekada pokušala nešto da spremiš? Gulaš, picu, nešto? Pokušala sam, ali nije se dobro završilo. Jel to jeo neko, nije? Tvoj bivši momak je neko? Zato je bivši. Aha, dobro. Nije bilo dobro i ćao. Okej, ovako, ti ćeš ovdje imati neki specijalni zadatak u okviru kuhinje, vidjet ćeš šta te očekuje, naravno tu ćemo i imati večeru za sve nas i tako dalje. Dragi gledalci, ukoliko ste u prolazu u Mladenovcu, posjetite restoran Angolo di Gusto, nećete se pokajati. I ja moram samo još da spomenem naše prijatelje emisije koje smo već imali na početku, to je Autoškola Rainer koja se nalazi u Beču, gde možete polagati na onim skupocenim sportskim automobilima Ferrari, Shelby, Lamborghini. Ima još dosta toga u ponudi, pa sve informacije na njihovom sajtu. Tu je i, naravno, turistička agencija Filoksenija koja se nalazi u Beogradu i Novom Sadu. Posjeduju svoj hotel u Pevkohoriju, Filoksenija Spa, sa 4 zvezdice. Jedna velika preporuka od mene i od svih mojih kolega i svih kandidatkinja emisije, pošto su neke već bile tamo i rekli su da je fenomenalno, imaju i full apartmane. Imaju sa, sve, budi imaju kratak. Sve, imaju sve što se poželiti može i samo 50 metara od plaže. I ukoliko želite da se udajete ili slavite rođenje, rođendane, punoletstva u Beču, to je najbolja naša Pink sala koja se nalazi tamo. Nećete se naravno pokajati, tako da posjetite i njihov sajt. A sada mi malo da uživamo u čarima ovog prelepog restorana. Može li? Ponesao mi je vazduh, sve sam u jednom cugu rekao. Nećeš dobiti veštačko disanje. Ne, ja nisam ni tražio, dobit ću ja svoju limunadicu pa ću lepo da srčem. E pa da te vidimo sada šta umeš da spremaš i da li si spremna za udaju.
ili će muž da ti bude večito gladan. I nije ti neka, mnogo mi se femka tvoja malena, samo je dobra riba iz daleka, iz bliza blam. Neko će rodetu morati da ode, jasno je ko dan. Stalno se buni, anđela ti glumi, a dobro je znam. Hladno je, tiho je, glasno je, i vrapcima jasno je, bolje ona nego ja. Morao sam ja da dođem da vidim ovaj ovde do kuhinje šta se tu zapravo napravilo. Kaži mi, šta ovo predstavlja? Ovo neka Cezar salata? Da, naravno, Cezar salata, to je koje je spremila Andreja. Dobro. I odlično je to uradila, svaka je čast. Uz njegovu pomoć, naravno. Naravno, uz moju pomoć, ali za nekog ko, ko je prvi put u kuhinji, ko nije radio, ona je to odradila. Pa znači ona, to je moj talent. Ona može i da se udaje, a? Može, može. Pa dobro, mi smo malo pre gore u restoranu otvorili konkurs, znaš, za sve ove slobodne muškarce da se javljaju putem Instagrama, pa Andreja, ti si evo nešto naučila, nadam se da ćeš ovo isto upražnjavati kod kuće nekada. Pa pokušat ću, ali uz njegovu pomoć, naravno, pokušat ću i sama nekako... Vidi, on kod kuće neće moći da ti pomogne. Pa ja ću da ga povedem kući. A, dobro, ne znam sad, ali pazi, u svakom slučaju kad god budeš dolazila ovde u Angolo di Gusto, tu je naš kuvar koji će ti vrlo rado pomoći ako ti treba neki recept, jel? Naravno, ja se slažem skroz, bit će svako jelo kako treba, zato što ima talenata devojka. Dobro. Hvala. Dobro, ništa, probat ćemo mi to sve malo kasnije, tako da sada možeš slobodno da i da skineš tu kecelju, a ja idem gore, pa se vidimo gore. A posle uspešnog zadatka i Andrejine salate usledio i pravi ručak u restoranu Angolo di Gusto. Ceo dan smo se čuvali za ovo. Prijatno. Pa vidim, fino si se najela, a? Jesam, isto kao i ti. Pa boga mi i to što kažeš, šta ti se najviše dopalo ovde? Mislim, nemoj da računaš ovo što ti spremila. A tamo sam to htjela reći. Pa to je najviše ostalo toga, znači da tu nešto nije štimalo, jel? Ja, izvini, pa nije valjda ti se nije dopalo. Ja sam samo probao jedan paradajz, znači meso nisam smeo, nisam ih hteo, zato što smatram da je ovo stvarno... Ovo što su kuvari pripremili mnogo bolje i sigurnije, barem kad je u pitanju želudac. Dobro, neću ti zameriti, zaista mi zameriti. Zaista stvarno ne spremam, retko kad sam u kuhinji, tako znam, da... Znam, to si već ono rekla. Obzirom da je ovo prvi put spremljeno, mislim da nije bilo loše, ali kao što si rekao, može i bolje. Znači, sama se hvali, sama je probala, nije bilo loše, ali to, kažem ti... Pa priznao sam da može bolje. Pa uvek može bolje. Ti samo to obnovi kod kuće i onda pitaj nekog kad dovedeš nekog muškarca, pohvali se, evo vidi, ja znam da spremim ovu Cezar salatu, znaš, i tako da. Sve u svemu, kaži mi, kako si se provela sa nama, pošto se polako približavamo kraju današnjeg ili večerašnjeg druženja od 24 h. Pa iskreno, bilo mi je jako prijatno, cela ekipa je dobra. Dijana mi je uradila predivnu šminku. Naša šminkerka Dijana, pozdrav za nju, tako je. Ja inače nisam navikla da idem baš ovoliko skockana, ali ipak sam ja sada zvezda 24 časa. U ovoj emisiji je nelogično da budeš onako kao svaki dan opuštena, casual. Znači, to zahteva koncept. Ali hoću reći da sam se vrlo lako privikla na lepu atmosferu i na, eto, može se reći, novi izgled. Dobro, a u čemu si se ti na kraju onako pronašla? Znači, kad smo se ljuljali na klackalici, pevala si. Onda, dobro, ajde, ne mogu baš tu da te pohvalim. Pa nisi dao honorar. Ma pusti ti to honorar. Nisi znala refren pesme, nisi bila u tonalitetu, ako hoćeš baš sada s profesionalne strane da ti kažem. Si falširala, si imala tremu. Dobro, bre, za početnika nisam bila loša. Šta bi ti volela da kažeš, eto sada, možda gleda, ko zna ko, možda kaže, vidi, ova devojka mi se sviđa, možda za ovo, za ono, za neku reviju, za, ne znam, za neki reality i tako dalje. Šta bi ti od svega volela da postaneš u život? Pa ja sam ti već rekla da sam ja multitalentovana osoba.
Ali iako to možda nisi primetio, ali ja smatram da se nisam loše snašla u kuhinji. To znači hoćeš da budeš kuvarica? Može, ko želi nek se javi. A, oba, ona hoće da bude i kuvarica, i fotomodel, i... Pa ja stvarno mislim ne razumem. O, dobro, od svega, hoćeš da budeš fotomodel ili kuvarica? Ajmo može sad. Oba, može, mogu da se fotografišem u kuhinji. Gde ima više love, tu to ćemo raditi. Nije tako, mogu da se fotografišem u kuhinji. I to je nešto. Vidiš, to ti nije loša ideja, onako sa hranom, na primjer, uzmeš na primjer šargarepu, pa kupus, pa krastavac. Vidiš kako si ti razumeš. Lepo setio. Pa kako, i onda razumeš, zamisli onako, ti i na tvojoj glavi tu gomilu nekih listova od salata. Ne. A to je nova moda sada. Kažu ne da želim ta... tu novu modu. Dobro. U svakom slučaju, mislim da će se ti lepo snaći. Hoću. Ja ti želim puno, da kažem, onako sreće i uspeha u nekom pronalaženju, da kažem, sebe. I da mi budeš nasmejana, lepa, vedra. To vama takođe želimo, dragi gledaoci, da pratite ovu emisiju. Ukoliko ste propustili, imate na našem YouTube kanalu, ukucate Zvezda na 24 sata i sve emisije od početka do kraja imate tamo. A posle restorana Angolo di Gusto mi te vodimo nazad za Beograd. To bi bilo jer jako smo lepo. Se tamo i našli, tamo da. Ćemo se i rastasti, jer se kaže rastasti ili rasta, kako se kaže? Ne mogu da se sretim. Dobro, tamo ćemo te ostaviti, deportovati i tako, ali pre nego što to naravno uradimo, sledi večerašnji noćni izlazak. Dobro. Da li ti si spremna? Za sad bio dobro društvo, a vidjet ćemo večeras. Ja nisam neko ja društvo za izlazak. Ja samo dođem tamo, gledam, miran ne sam. Ne brini se, popijem, naći ćemo ti neku popijem devojku neku da ti pravi društvo. Ma popijem samo rakijicu, dve, tri rakije? Koktelčiće i to je to. Dobro, očekujemo tebe da se ti malo tamo opustiš i da osjetiš čari noćnog života kluba Stefan Bra. Ajde, pokušat ćemo da, malo da se opustimo. I idemo.